U ovoj pozorišnoj laboratoriji koju je, kako kaže stvoritelj, moguće sve, znači sve dimenzije, našla se i dimenzija Njegoša, odnosno u svim problemima, ajde budemo iskreni, ipak i Njegoš je tu sa nama, koliko to mi znamo, znači nije onoliko koliko bi trebalo, ali u ovoj predstavi upravo to tim teo da se kaže, da je to Njegoš i nivo Njegoša, da smo mi daleko ispod toga nivoa.